Razgovaramo. Goso ovdje na liniji. Goso, dobro jutro, izvolite. Pozdravim. Također. Tri lepe lepotice. Hvala. I publiku. I ovu curu što me uključila. Prvo hoću da pozdravim moju Sanju. Hvala. Kraljicu. To je divna cura. Svaka je čas. Poštena, fina. To sa carem, to nije ništa. Ona je mlada, lepa, njoj i liči. Slobodna devojka, možda radi šta hoće. A kome ne liči? Ne liči Dalili, boga mi. Da spava pored muštu, ljubavnik, to je stvarno dno dna. To ne podržavam, to... Jeste, imam 67 godina, 45 godina u braku. Svaka vam čast. Ali to je, da je na polju u redu, a na javnoj televiziji da onako radi, da gazi muža, da ga bije, da skače na njega, da trče, da ga brane, on spava, dečko. Ono, bre, žena nije normalna, ja je pratim još iz parove, bre. Ona tu glum, tu... Zadrugari su za nju male bebe. Ona je za njih, znaš šta je, majca, kakvi. Ona je sve s njima bila lepo zato da ne bi je kritikovali i skakali na nju. Ona je majstor. Ona doktorirala brevijari. Šta ima tu? I onda je ona sa svima se umiljavala. Ovo, zašto je ona sa... Slušala sam kad se posvađala sa Karićem. I ona kaže, doći će vreme, doći će red i na tebe. Onda je nagovorila Marijanu da bude, da ne bi je maltretirao Karić, da bude sa Karićem, ovo ono. Onda se, jer ste vidjeli kad se ona ljubila u sobi sa njim dok to oni spavali, kad su bili pijani. Taj klip je video neko, ja pratim 024. Ko se ljubio, gospođo? Karić i ona, Marijana. U usta? Pa zagrlili se, poljubili se, on je otišao da legne tamo, ona je otišao na drugu stranu. Ja sam pratila, ja spavam do ujutru, kad se završava program, ja ležem da spavam. Ja mislim da znam na koju scenu mislite, ali mislim da je on zagrlio i poljubio u obraz ili u glavu. Bilo je prvo šefova rođendan. Tako je, da. Onda su bili po tremu. I on... Ne slušaš, Ivana? Da, slušam vas pažljivo, samo mi pričajte. Bili su po tremu. Bila je MC Alex, da li je ona? Nije. Ja mislim da je ona, ne znam ko je bio. Bila je ova moja iz Kragujevca, tu, i onda je odjedaret, Karić tu jedba stajao na nogama i otišao je u ekonomsko dvorište. Malo je prošlo, ona je došla, skočila sa one stolice, otišao je tamo. I onda ih nema. Onda je ušla ova iz Kragujevčana, kako se zvaše, ne mogu da setim, jer više mi se pobrkalo po glavi, non stop gledam. I onda je Marijana došla, a kod Ane, i tražila je vlažne maramice. I ona kaže, pa tu na onom, kako se zove, gde su sedeli. I ona je uzela maramice i otišla je. U WC? Da, kao u WC. I onda je Karić polako došao je do onda, nešto je rekao kao ovo ono. Ana je počela da peva, znate, i onda i Karić otišao. Posle toga kad su svi spavali su, ležali su da su spavali, ali je bilo svetlo ugašeno, oni su se zagrlili, ona je njega i on nju poljubili, on je otišao prema svom kleretu, ona premalo. Slažem se, ali nisu poljubili usta, ako na to mislite. Da su vratu usta, ja sam vidio da su bili zagrlili, da su se poljubili. Dobro. Posle toga Ivana, kad je bilo u izolaciji, bio je car i Dalila. I sad car kaže, i onda se Marijana promenila, umusila se, pominjali se vlažne maramice, ona se pravila tu i ovo i ono. I car je napao Dalilu i kaže šta je sa Marijanom u kog se zaljubila. A ona kaže ja ne znam da ti kažem jer znam kakav si, ti ćeš da kažeš. I onda su stavili onu čaršaf, onaj pokrili se i onda on nabraja, znaš, onaj, znaš, i kad je on rekao Karić, on je počeo da se smeje, a rekla je da je zaljubljeno Karića. I to, taj klip niti je pokazao. Onda je Karić posle počeo sve kao Dalila ovo, Osman brani Dalilu, da ne bi isplivao šta se dešavalo. Ja sam pratila, jer evo ne mogu da se naviknem, ja non stop pratim. Bila sam u Americi, tamo sam pratila, isto. Bravo. Jer imate pitanje neko za Sanju ili za Aleks? Ja Sanju hoću da pozdravim, mnogo je ljubim, mnogo je dobra. Ja sam glasala za Dejana, Sanju i Aleks. Hvala. I to. Ona je divna, iskrena, poštena. Hoću da kažem i za Mensura, da je divan dečko, pošten dečko. Ono što je ispala gužva oko Dejana i Mensura, zato što je Mensur prvi rekao Dejanu da se preziva Hasan, kako je rekao, ne znam, ni ja, i tu je došlo do toga. Ali Dejan njega stvarno mnogo poštuje i ceni zato što je iskren. Nije on lažov. A šta mislite o prekidu prijateljstva Mensura i Stefana? Ko je tu kriv? Ja mislim da Stepan je mnogo oko Mikija, Miki ga dole malo palio, a Miki je koristio Stefana kao Stefan ima njegove fanove, tu su mučkali neki, nešto su tu uradili. Ja sam se pratila. Stefan nije ispao korektan prema Mensuru toliko. Ne može on da kaže njegovoj djevojci da mu to i to. Ako se sećaš Ivana, ja sam pratila i tebe kad sam bila. I ti kad si bila u Zadruzi, ti si bila isto stroga i ovo, nisi dozvoljavala Dalila da te forca i da ti govori svašta. Nisi dozvoljavala. I to ne može da ovo. E sad, Mensur, da kaže Stefan Mensuru, kako bi bilo da Mensur kaže ovoj, kako se zvaše Jovani, da je tu bio i da kaže devojci, da ne mogu da se izražavam i da kažem šta je rekao. Ja sam baš pitala Stefana jednom da li on misli da bi njemu Mensur nekada uvredio devojku. Stefan je rekao da misli da ne bi nikad Mensur. Nikad ne bi. A Stefan hoće. Jer Stefan kod tebe, Stefan kad je bio s tobom, on tebi nije smeo ni išta da kaže. To su već davno neka vremena. Davno vremena, poštovalo te. A pojedine, se sećaš šta je govorio i koje ružne reči. I prvo to i obrni šta je govorio. Ne čuješ, Ivana? Da, čujem vas ja odlično, da, slušamo vašu mišljenju. Šta je Jovani govorio? I sad ispade Stepan dobar dečko. Pa ako je najbolji dečko, za mene je Dejan najbolji dečko. Ja njega nisam čula ni jedno devojci da je rekao da je kurva, da je usta, da ovo, da majku, da ovo, da ono. Nijednom. Ako gledamo na sve strane, Dejan je najispravniji. U pravu je Sanja. Sanja je najiskrenija. Zato i ovo. A najviše greši. Ta Dalila je pravila da ne kaže šta, ku, i ovo i ono. Ali opet je Sanja bila korektna. Ova Sanja je korektna prema Dalili. Dalila nije zaslužila. Dalila je prosto ovako ladno. Ona je sve njih vređala. Još je govorila za Mikija kako smrdi. Kaže, ovom, kako možeš kod njega, on smrdi, on se ne kupa, ovo ono. A Dejana napadaju. Pa to je bre, ja sam sve pratila i vidjela bre. Zato sam Sanju zabolela u startu kad je počela. I da komentariše i da kaže iskrena je. Stvarno je devojka iskrena. I mnogo mi je žao što nije došla u finalu. Tu je Zadruga 6, nikad se ne zna. Ja mislim da ona zaslužuje da bude treće mjesto nego ova mala iz Crne Gore. Ona je glumila nešto, tu izigravala i to, ali za mene je Sanja legenda. Sanja, slušaj baba Gosu, da obavezno uđeš u šesticu i nemoj da gledaš, gledaj sebe i onako kako ti mozak kaže, tako radi. Svi se tamo bore za novac, bori se i ti. Sposobna si, pametna, kulturna, inteligentna. I nemoj da dozvoli da te jedna Dalila Možeš da brišeš patos, kao što je rekla Rešićki, može da briše patos sa njom. Može svašta da radi, može da se ljubi. Opasna, ja Dalilu znam iz parove, bre, ona je sekla ruke, noge, šta nije radila, bre. Šta je radila Irmi? Kad je on u stanju, tu se pravila fina, kao ono je vidla, Džedović je opasan, da je Džedović uhvatio, on mogo je da je rasturi. Hvala vam puno, gospođo Goco. Imamo još gledalce koji čekaju prilog. Ja mnogo pozdravim moju Sanju. Hvala također. Pozdravim MC Alex. Hvala vam također. Reći put vodi malo, uključi glavu. S kim se družiš i šta će da radiš. Hvala, Goco. Nemam ništa protiv. Ivana, ljubim te i tebe. I ja vas. Super si. Svaka vam čast i laku noć. Laku noć. Ostanite uz nas do kraja, što još nije kraj. Idemo opet u Zadrugu 5 da se prisetimo još nekih dešavanja. Ništa ne zaboravljamo, ni gledaoci ništa ne zaboravljaju. To nas uvere svaki put kada okrenu broj 0677300. Pozovite i vi broj, zato što još nije kraj emisije. Idemo na prilog pa ćemo uključiti nekoga od vas. Vraćamo se u Zadrugu.